Dobro jutro. Dobro jutro, idem. Dobro jutro. Moje zdravlje lepo divno. Dobro jutro. Moja radost, dobro jutro moje ljubavi. Divna. Dobro jutro moje Milino Filovski. Dobro jutro moje izobilje i moje blagostanje. Dobro jutro. Mamo, divna. Dobro jutro, moji zlatni zide. Dobro jutro. Dobro jutro, moja divnodraga. Divnodraga, dragodivna. Vilo bombonice. U kojoj divno i lepo živim, u kojoj divno i lepo radim, u kojoj divno i lepo pišem, u kojoj divno i lepo snimam, u kojoj lepo i divno pevam, u kojoj lepo i divno slikam. Hvala, hvala, hvala. Hvala, bela majica. Hvala, moj beli zidić. Dobro jutro! Moja krasulo divna. Dobro jutro. Moje palme. Što raste tu drva. Sa obiljem urmi. Plodov urmi. Dobro jutro. Moje limete. Sa obiljem plodova. Dobro jutro, moj pomorate. Dobro jutro. Šumo što ispuštaš kiseonik koji vrlo rado dišemo, dobro jutro. Sunce što nam sijaš energiju života. Dobro jutro. Dobro jutro ja. Dobro jutro. Sliko zeca, zeče. Zlatni zeče što jedeš sa šargarepu i pričaš sa zlatnom ribicom. Dobro jutro. Dobro jutro moje stepenice divne. Divno lepe. Dobro jutro. Dobro jutro moje prozore. Divne. Dobro jutro moja divna vrata. Dobro jutro moj divni kalendar. Dobro jutro. Zeleni zid. Dobro jutro, volim te. Dobro jutro, limete, dobro jutro, jagode, dobro jutro, moje mermene stepenice, dobro jutro, moj mermeni lepi podu, dobro jutro, te ja peći, što mi lepo zagrevaš sam zimi. Dobro jutro, veće lepi moj. Dobro jutro, dobro jutro, soda Grka Bonda, dobro jutro, kafa. Dobro jutro, pšenica i griž, dobro jutro, kremu, dobro jutro, šećeru, dobro jutro, arava paprikovo slatka. Dobro jutro, griž. Dobro jutro, griže. Divni. Dobro jutro. Grožđe. Dobro jutro, grožđe. Dobro jutro. Kruško, dobro jutro, bresko. Dobro jutro, soče. Soče. Dobro jutro. Džezo, dobro jutro. Činije, dobro jutro.
šoli. Dobro jutro, moj divni frižider, divno dragi. Dobro jutro, jabuke, dobro jutro, breske, dobro jutro, paprike, dobro jutro, paradajz, dobro jutro, grožđe, dobro jutro, kruške, dobro jutro, fetisima, siru, dobro jutro, grožđe, dobro jutro, tikvice, dobro jutro, mlijeka, dobro jutro, naro, dobro jutro, ceklo, dobro jutro, limune, dobro jutro, krastavci. Dobro jutro, moje izobilje i blagostanje, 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 dobro jutro, banane, dobro jutro.